šok. Tokom večeri Dragana Mitar i Edis Fedić odvojili su se u kupatilu gde su pokušali da pričaju bez bubica o najaktualnijim temama u Beloj kući. Trenutnu dramu kroz koju Dragana prolazi jeste sukob sa njenim prijateljem Markom Đedovićem, sa kim je zadrugarka odlučila da stavi tačku na druženje zbog njenog izabranika Fetića. Sve vreme pokušavali su da šapuću kako se razgovor ne bi čuo, ali ipak ove reči koje je izgovorila o svom nekadašnjem prijatelju će ga sigurno pogoditi kada bude čuo. Čim se usprotivim, onda poklapanje. Pa nećeš da me poklapaš više, ćao, doviđenja, nećeš više, izjavila je Dragana Mitar. Ovo što su radili Edis Fedić i Dragana Mitar je strogo van pravilnika zadruge, to jest skidanja bubice. Očekuje se brutalna kazna za njih. Koja će to biti ovoga puta? Preostaje nam da vidimo.